Da li možete da zamislite uspešnu kompaniju čiji rukovodioci, generalni direktor, direktor financija, proizvodnje, direktor marketinga i menadžer nemaju završenu ni srednju školu? Zvuči neverovatno, ali je ipak moguće. Svake godine srednjoškolci se takmiče čija novoosnovana kompanija ima najoriginalniji i najbolji proizvod. U Beogradu će danas i sutra biti održano nacionalno takmičenje učeničkih kompanije na kome će 20 srednjoškolskih timova iz Beograda, Zrenjanina, Batočine, Sremske Mitrovice, Žitorađa, Niša, Varvarina, Paraćina, Aranđelovca, Loznice, Novog Pazara, Kragujevca, Zaječara, Novog Sada, Ljiga i Bajne Bašte predstaviti svoje proizvode i usluge. Mi nećemo favorizovati nijednu ekipu, pa smo odlučili da naši gosti budu Pavle Vasilijević, koji je predstavljao Zaječarsku gimnaziju, njegov tim je pobedio sa čili paprikama, Anđela Kanjo, koja predstavlja gimnaziju Mladenovac i njena kompanija za proizvodnju Android aplikacije za kamione za selidbu, još uvek uspešno posluje, a neko kojim je uvek davao vetar u leđa je Darko Radičanin, direktor organizacije Dostignuća mladih u Srbiji, i on je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro svima i dobrodošli u Trnji program. Dobro jutro. Da li vi možete iz tog učeničkog ugla, vi ste i dalje srednja škola, vi ste sada na fakultetu, da nam kažete šta je pre svega za vas značilo ovo takmičenje, kako vas je motivisalo i na koji način ste došli do ideje kako da napravite proizvodi i uspešno osnujete kompaniju? Pa, zapravo, meni je ovo takmičenje mnogo pomoglo da se ja zapravo uputim na pravi put. Ja sam odlučio koji će fakultet, zato što sam ovde bio angažovan, ono, svi smo radili sve, dosta sam u marketingu bio, iako sam menadžer proizvodnje bio u svojoj kompaniji, tako da sam ja na osnovu toga odlučio da ja hoću da se bavim marketingom. Tako je da je meni bukvalno ovaj program, ovo takmičenje, prilično pomoglo za odabir toga ko ću i šta ću da postanem. Sada, što se tiče kako smo mi došli na tu ideju, mi smo bili u nekom projektu, dobili smo ono u školi brdo paprika, jer smo hteli da povežemo školu kao živu laboratoriju sa zapravo gradskom zajednicom. I onda smo mi tu hteli da budemo novi, drugačiji, uzeli te čili paprike, super je prošlo sve. I sad imamo brdo paprike i ne znamo šta će sa njima. I sad mi ono krećemo istraživanja ovamo, namo, imali smo timove koji su istraživali, koji su isto učenici, tako da smo mi odlučili da ćemo ili da radimo kakao sa ljudima pričicama ili neku vrstu organskog biopesticida. Na kraju smo odlučili da ćemo taj organski biopesticid i evo dan danas po to. Uspešno poslujete. Pa, hvala Bogu. Da. I koliko vas ima u timu i ko vam je davao podršku, neke smernice? Nas je trenutno petero u timu. Znači ima je Milosavljević, Anđela Milosavljević, Marija Stojanović, Jovan Buzađin i ja, Pavle. A nama je vetar u leđa, bukvalno sve vreme bio Darko i cela organizacija Dostignuća mladih i naš mentor Mladen Šljivović, profesor fizike. I sada da čujemo, Anđela, i vaše iskustvo. Sada ste na Fakultetu organizacijonih nauka, a u gimnaziji Mladenova ste takođe učestvovali u ovom projektu, napravili tim i vaša kompanija uspešno posluje. Tako je, tako je. Imam sad tu sreću i jednu čast da smo pokrenuli firmu u novembru, da smo sada vodimo se i kao start-up i hvala Bogu na fonu imamo stvarno puno prilika da kao eto jedan start-up da se i takmičimo, validiramo našu ideju i eto da nam mentori pomognu da naš biznis dovedemo do sledećeg nivoa. A učeničke kompanije su definitivno bile naš početak i ja sam mnogo zahvalna na ovom programu jer i mene isto tako nekako oblikovalo jer se takmičim na programima Dostignuća mladih od 15. godine. I nekako bukvalno sve ono što ja sada znam, sve o čime se bavim je dosta to pomoglo upravo na ovom takmičenju sam i naučila. A naša kompanija, kao što ste i rekli, jeste digitalna platforma koja povezuje prevoznike i pojedince i firme kojima je potrebna usluga transporta. I eto mi sada mogu da najavim da u junu izbacujemo našu platformu, vredno radimo na njoj, tako da se jako radujemo ovim predstojećim nedeljama i ovom našem razvoju. Dve potpuno različite ideje, dva potpuno različita proizvoda. I evo, godinama ste sa mladim ljudima koji učestvuju na konkursu učeničkih kompanija. Šta biste nam vi još predstavili kao neke najzanimljivije ideje i šta možemo da čujemo o ovogodišnjem takmičenju? Pa ovogodišnje takmičenje je posle pet regionalnih takmičenja koje smo imali, gde smo tako, ako ste vi sad čitali sve ove gradove, mi čitali puta pet, tako na svakom takmičenju, još su ta regionalna takmičenja čak brojčano veća od nacionalnog takmičenja i to je ono što je nama zaista fenomen. Ja možda samo to da se vratim na činjenicu da ovi mladi ljudi to rade u školama
cele godine, jel? Nije takmičenje, jel? Nije takmičenje sam vrhunac, ali sve ono što oni rade tokom godine sa nastavnikom svojim koji je u stvari obučen, jel? Kako sa njima da se bavi njihovom poslovnom idejom je ono što je pravi kvalitet procesa kroz koji oni prolaze i onda možda se nekad sećaju samo takmičenja, ali ono što je važno jeste čitav proces kroz koji su oni prošli. Na tom putu, pored nastavnika, imaju vrlo verovatno, jel, ali ono što smo mi uspeli da institucionalno podržimo jeste da imaju poslovne mentore, jel, koji će da im pomognu u realizaciji specifičnih stvari, jel? Da li su to ljudi iz financija, iz marketinga ili iz bilo koje oblasti koje njima nedostaje i koje u stvari nastavniku, mentoru može da podigne i kompetencije i kvalitet njegovog rada. To je ono što na čemu svi radimo i sad kad smo svi u zajednici, jel, tamo na nekom lokalu, važno je da ispratimo šta rade ti mladi ljudi i kako mi svi možemo da im pomognemo da budu još bolji. Da. I koliko ljudi je bilo uključeno u čitavu ideju, uopšte razvoj tog projekta? Evo, čuli smo da u samo tome pomažu i profesori u školama. Tako je. Profesori nam mnogo pomažu. Ja sam iskreno mnogo zahvalna našem profesoru Predragu Matoviću iz gimnazije u Mladenovcu, jer to je profesor koji se nama nekako očinski postavio i tako lepe savete nam je dao i putio nas je da ovu ideju ne stavimo u fioku nakon takmičenja, već da ovo može biti jedna jako lepa biznis ideja. Tako da tu ja sam njemu mnogo zahvalna na tom vetru leđa. Cijela gimnazija i profesori su dosta imali razumevanja kada smo mi spremali se za takmičenje. Imali smo dosta obaveza, te smo morali nekad i sa časova da izostanemo. Tako da profesori imaju jako veliku ulogu u ovom takmičenju, jer oni su, da kažemo, prvi tu kod učenika gde mogu da im prinesu to znanje i tu motivaciju da se upuste u nešto što je sasvim drugačije u odnosu na taj neki nastavni program koji imamo trenutno u školama. Preduzetništvo je jedna sjajna stvar, tako da ja bih preporučila svim mladima da pokušaju, makar da se okušaju ovim takmičenjima, jer nije rano. Svi misle kao možda je rano i mladi ste, ali definitivno nije rano. Iskustvo koje dobijemo i sada kao, da kažemo, već studenti, vidi se već razlika koje već ima nekog iskustva, kako se postavljamo na nekim intervjuima i slično, tako da je stvarno jedno bogato iskustvo. Još posebno ako kompanija nastavi da posluje, a procentualno koliko bude takvih? Možete vi prvo taj deo u vezi sa idejom i sa realizacijom oko pomoći, onda da čujemo i koliko kompanija opstane. U suštini, isto kao što je Anđela rekla, svi profesori su bili izvanredna podrška. Svi su bili tu da nam pomogu. Profesorka matematike nam je malo pomagala što se tiče javnog nastupa i to kako zapravo se mi prikazujemo ljudima. To je, ja mislim, ta podrška je nama mnogo značila od strane prijatelja, od strane porodica, od strane svih ljudi koji su bili u ovome, tako da evo njima da se svima zahvalim. Ali u suštini, da, mi smo veoma zahvalni svima njima. I rekli smo dakle da kada nastane taj projekat, učenička kompanija, kada se predstave i pobede na ovom takmičenju, koliko njih zaista kasnije i osnuje firmu, preduzetništvo? Pa, ajde da kažem mali broj sada, jel? Zato što nije čitava poenta, nije da oni odmah posle završetka srednje škole otvaraju biznis. Jel? Poenta jeste da oni tokom tog procesa nauče neke stvari, da nauče neke veštine, neka znanja, da steknu koje će im sutra pomoći, jel, u poslovnom svetu. Da li će se oni odlučiti da se bave tom ili bilo kojom drugom poslovnom idejom da je razvijaju kao samostalni privrednik, jel, ta odluka je na njima. Naravno da ih ohrabrujete da studiraju, ako mogu studiraju i rade, zavisi šta im je taj proizvod učeničke kompanije bio. Ali je važno da ih naučite to, odnosno da ih ohrabrite, da samo pogledaju resurse kojima raspolaže, šta je to što oni imaju ili je to ta neka ideja koja će ih dovesti na vrh nekakvih lista ili će iskoristiti to što im je tu pri ruci i nastaviti da rade, odnosno da stvaraju nekakvu dodatnu vrednost za sebe i za društvo. Da. Dakle, na pet regionalnih takmičenja koji su održani u martu mesecu je učestvovalo više od 100 učeničkih kompanija, a 20 i ovom velikom finalu koje se održava danas i sutra. Nakon toga, da li projekti idu i van granica naše zemlje, na dalje takmičenja?
pobednici koji će biti proglašeni sutra, oni idu na evropsko takmičenje koje svake godine menja adresu u Evropi, ove godine na Siciliji, tako da ono ko pobedi ide na Siciliju da tamo pokaže šta je to što su oni uradili. I koliko tamo bude učeničkih kompanija? Tamo ih bude 42 iz 42 zemlje otprilike Evropi. Ima nekih koji nisu tu, ali kao to je ozbiljna konkurencija koja... To su u stvari iskustva koja su njima bila važna. Ja verujem u čitavoj toj... čitavom sklopu njihovih umova, jel, kao kako će oni dalje da nastave svoj život. Da. Evo, rekli smo najavi da nije ideja da favorizujemo bilo koji projekat, to jest učeničku kompaniju, ali hajde kao neko ko je godinama u ovom projektu da nam kažete koliko se menjaju ideje, šta je to što je interesantno, na koji način razmišljaju mladi i koliko se ti njihovi projekti šire i usmeravaju na različite nivoje? Pa ono što je fenomen te nove generacije, oni su sad mnogo zainteresovaniji za sobstveni biznis nego što su bile generacije pre 20 ili 30 godina. Oni su kao da su rođeni sa željom da postanu preduzetnici. Oni što im možda nedostaje jesu ti neki koraci i ta nekakva sistematizacija te ideje, odnosno da se razume šta na tom putu sve postoji. Da im postane jasno da to ne mogu da urade sami, zato što su najpametniji, najlepši i kao najspremniji i niko drugi ništa ne zna, da moraju da nauče da je važno da imaju nekakve timove, neke ljude sa kojima mogu da sarađuju i da razvijaju stvari dalje. Ideje se razlikuju od godine do godine, ali kao mogu vam reći da je taj dijapazon stalno sve veći i veći. Hvala najljepše na gostovanju, želim vam mnogo uspjeha u daljem radu. Hvala vam. Ostanite i dalje uz jutarnji program, vraćamo se za nekoliko minuta.